Nemoj pričati malo na puno tema. Pričaj mnogo na nekoliko njih. Iznad svakog oblaka koji pravi senu je zvezda koja nosi svetlo. Ćutanje je bolje od reči koje ne nose značenje. Zadovolji se da činiš dobro, a pusti druge da pričaju šta god žele. Radije odaberi da budeš jakog duha nego jakog tela. Nemoj biti od onih koji kažu malo sa puno reči. Budi od onih koji kažu mnogo sa malo reči. Misao je ideja u prolazu. Niko nije slobodan ukoliko nije zadržao svoju vlastitu imperiju. Snaga uma počiva na trezvenosti, stoga čuvaj svoj razum nezatamljen strastima. Prijatelji su poput saputnika na putovanju, koji pomažu jedan drugome kako bi se zadržali na putu u srećniji život. Vrlina je u harmoniji. Briga nas treba navesti na delovanje, ne na depresiju. Čovek nije slobodan ako ne može kontrolisati samog sebe. Najstarije i najkraće reči da i ne zahtevaju najviše razmišljanja.